Hoću da kažem da danas omladina najpre mnogo želi. Svi mi imamo mnogo želja. Kao prvo i ja imam gomilu želja neostvarenih, a želela bih da se ostvare. Mnogo želimo. Smatram da pre svega deca žele najnoviji mobilni telefon, neko mašta o kući na moru, ali pak mislim da je najbitniji mir. Mir kako bih želela da bude mir u mom životu, tako bih želela isto i volela da bude mir u celom svetu i samim tim bi trebali da budemo zadovoljni, jer sve ostalo će doći samo po sebi i treba da budemo zadovoljni. Hoću da kažem! Ja sam Rade Pavlović, profesor sporta i fizičke kulture, inače kondicioni trener naših vrhunskih ekipa. Ovde sam u svom rodnom kraju, vratio sam se da pomognem i hoću da kažem da smo dosta učinili što se tiče omladine i našeg mladog naraštaja u koje treba ulagati. Ovo je opština koja ima velike predispozicije da nam deca ostanu, da ulažemo u njih. Mnogo smo uradili, a očekujem da još više snage, strpljenja, znanja uložimo, da nam se deca pravilno razvijaju, da uče, vaspitavaju i bave se sportom, što je najbitnije. Pozdravio bih sve, napravili smo i kampove za mlade odbojkaše. Iz Beograda nam dolaze deca, oduševljeni su ljudima, ljubaznošću i voleo bih da to još više masovimo i još više ulažemo u naš mladi naraštaj na kojima je budućnost i koji su naš ponos. Voleo bih da ostvarimo sve to za što smo se trudili, da im omogućimo što bolje uslove i ostanak na rodnoj grudi. Hoću da kažem! Ja sam Teodorović Miodrag, penzioner iz Vladimiraca. Ja bih govorio malo o bezbednosti dece u saobraćaju. Naime, u Vladimiracu postoje tri škole koje su na razmaku na 100 metara, a ne postoji ni jedan ležeći policajac. Tako da su nam deca svakodnevno izložena opasnosti da neko nastrada. Čak imamo tri slučaja da jedna mlada osoba poginula ispred škole, jedna teško ranjena i jedna lakše povređena. Smatram da je prioritet pothitno izgraditi najmanje tri ležeća policajca ispred škola.